Dobro, ti nikad nije došlo da okreneš taj ključ? Ne. A šta je s druge strane tu bilo, si znala? Ne. Za mene to nikad nije bio jedan stan. Mi smo znali da smo mi za njih nepoznana porodica. Ja nisam sigurna da li su oni nas špionirali i to posle prijavljivali. Ali tu ste mogli da im čujete glasove? Da. I da nikad nisi razmišljao da mađarski komunizam završiti? Ne. Ti ne znaš kako rad počne. Posebno građanski rad. Dok ne počne. Ja pripadam onima koji misle da u ovoj zemlji treba živjeti po svaku cenu. Zemlja mira i demokratije. Da sam znao bolje istoriju, da sam znao da su sve revolucije neuspele. Eto ti diktatura iznova. To je ono čemu se treba suprostiti. Ova zemlja nije normalna. Da, jer u ovoj zemlji se ne može živjeti. Ali. To neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije. Ja ne mogu. Tvoje opredeljenje, neko će morati.